Početak sezone gripa, prema rečima doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje Pirot, očekuje se u prvim mesecima naredne godine. Što se tiče sezone gripa, ona se očekuje uvek posle nove godine. Najčešće retko krene krajem decembra ili početkom januara. To ćemo videti ove godine. Još uvek nemamo registrovane slučajeve u Republici Srbiji, ali je u regionu u Republici Hrvatskoj registrovan već virus gripa. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u našem okrugu i na teritoriji Republike Srbije završena je pre 3 do 4 nedelje, a sve količine vakcine su utrošene. Podsećamo, Pirotskom okrugu distribuirano je 3900 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Doktorka Zec dodaje da će zbog veće potrebe biti distribuirane dodatne količine vakcine protiv gripa. Na ono što je značajno, da kažemo građanima da je trebovano još 10.000 doza na nivou Republike Srbije da se dopune te, da kažem, potrebe, koliko treba da prođe vremena, da li će stići za 10 dana ili 15 vakcina, ne možemo znati, ili Republički institut za javno zdravlje nam daje te informacije da je interventni uvoz u toku i da treba da stignu još dodatne količine vakcina. Epidemiolozi u ovom periodu godine beleže slučajeve respiratornih i stomačnih virusnih infekcija. Savetuju jačanje imuniteta povećanim unosom voća, povrća, toplih napitaka. Neophodno je poštovati pravila zdravog načina života.